Novak Đoković je u četvrtfinalu Australian Opena savršen meč je odigrao prvi reket sveta i deklasirao Adriana Manarina u četvrtom kolu sa 6-0, 6-0 i 6-3. Bio je to prvi meč koji je ove sezone Đoković odigrao u dnevnom terminu na Rod Laver Areni i nije želeo da se dugo zadržava na terenu. Bez izgubljenog gema osvojio je prva dva seta desetostruki šampion, a onda je prepustio tri rivalu u trećem setu. Francuz je bio potpuno nespreman za ovakav nivo prvog tenisera sveta. Međutim, početak meča nije nagoveštavao ovakav tok. Loše je Đoković otvorio duel duplom servis greškom, a van ritma je bio verovatno usled duže pauze koja je napravljena zbog zatvaranja krova, a zatim sušenja terena peškirima. Još nekoliko poena je poklonio rivalu i već u prvom gemu se suočio sa break loptama. Ipak kada je bilo najpotrebnije, pogađao je i onda je usledilo čišćenje. Meč je trajao sat i 44 minuta, Đoković je uspeo da zabeleži 17 asova, a prvi servis je realizovao sa 70%. Moram da kažem, jeste ovo bila moja najbolja partija do sada, u prva dva seta je bilo odlično, zaista sam želeo da izgubim gem u trećem setu jer je tenzija bila tolika i morao sam da se oslobodim toga. Uvek želite da budete pravi i da završite posao što pre, nije to uvek moguće jer kako turnir napreduje, teži su protivnici, ali sve ide u pravom smeru, zadovoljan sam onim gde sam, rekao je Đoković po završetku meča. U četvrtfinala Australian Opena Novak Đoković će igrati sa Taylorom Fritzom koji je pobedio Stefanosa Tsitsipasa. U međusobnim duelima Srbin vodi sa 8-0. U Australiji su se sastali već jednom pre tri godine kada je Novak slavio u pet setova. Prenosi Sportal RS.